Ovog jutra sa nama je Nikola Filipović, šef službe mesnih zajednica. Nikola, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naša. Nikola, vreme godišnjih odmora, šta se radi u mesnim zajednicama, ima li posla? Pa u vreme godišnjih odmora nekako u mesnim zajednicama se najviše radi. Jer lepo je vreme, konačno su prošle ove kiše i ovo ružno vreme. Nadamo se da jesu. Nadamo se da jesu, krajnje vreme da prestanu, da možemo nešto konkretno da radimo. Jer mahom smo sad bili najviše angažovani na nekim sanacijama svih tih nereda koje su vremenski uslovi, odnosno nepogode donele. Evo i vi ste svedoci, svakodnevno ste na terenu, svaki treći dan neka kiša, malo pa neka mesna zajednica bude pogođena nevremenom, krećemo, saniramo, nemamo dovoljno lepog vremena da možemo na nekim velikim projektima da radimo, ali ja se iskreno nadam da će konačno da nas pogleda Bog i da to lepo vreme iskoristimo na najbolji mogući način. Jel komora ne pripada mesnoj zajednici Konjuh, jel tako? Da. Pre nekoliko dana autobus je proklizao tamo, dakle meštani su stvarno imali velikih problema. Taj put je, koliko mi se čini, skoro asfaltiran? Da, put za komora ne asfaltiran pre 2 godine. Relativno skoro. Dobar je put, međutim bilo je tih padavina vrlo često. Mi smo redovno slali mašinu u preko Moravska sela, jer nekako su najčešće oni bili pogođeni. Slali smo mašine relativno, kažem, skoro i često da popravljaju te puteve, međutim pre 3 dana je bila ogromna kiša, stvorila je velike nanose blata od okolnih obala, tako da prekjuče autobus koji je saobraćao na toj liniji imao je poteškoće i skliznuo je sa puta. Mi smo poslali sve što smo imali od slobodne mehanizacije trenutno, međutim to nije bilo dovoljno. Juče smo angažovali i dizalicu koja je morala da dođe i na kraju se sve završilo kako treba. E sad, desilo se u najnezgodnijem trenutku kada i manastir tamo slavi, kada cijelo selo slavi, ali dobro, šta da radimo, sve to sastavni deo života. Mi se trudimo da koliko možemo izađemo maksimalno ljudima u susret, što smo i ovog puta učinili, sad tamo je sve u najboljem redu, sve je sanirano, funkcionišu dobro. U kom naseljenom mestu postoji najviše problema? Pa što se tiče ovih padavina i ovog nevremena, definitivno su to ta preko Moravska sela. Mi smo u poslednjih mesec dana, ne postoji dan kad mašina nije bila angažovana, znači mesna zajednica Konjuh, Krvavica, Šaširovac, Padež, Šanac, Jasika, Kruševica, juče sam imao ljude iz Kruševice koji su dolazili gde je neka, bila je mala kiša, ali opet dovoljno problema nanela da ljudi ne mogu da funkcionišu na najbolji mogući način. Jer malo je to i, moram da budem kritičan, da kažem, neodgovorno samih meštana, ako imate, da kažem, lep put, poravnat, bez obzira što nije asfaltiran, iskopane kanale, a vi ne možete da se angažujete da u toku sezone sredite ispred svog dvorišta, da ne bacate smeće, jer imamo redovno iznošenje smeća u svim selima. Znači, sami smo krivi kao meštani što dozvoljavamo da padavine koje su definitivno nepredvidive, na koje mi ne možemo da utičemo, naprave takve probleme da mi ne možemo da koristimo te puteve za svakodnevni odlazak na posao i vraćanje. Kakva je koordinacija sa predsednicima mesnih zajednica? Koordinacija postoji. Mi kao služba mesnih zajednica smo uvek imali dobru komunikaciju sa predsednicima, najuže sarađujemo zapravo mi, tako da komunikacija postoji. Predsednici mene zovu i van radnog vremena, jednostavno imaju tu slobodu i taj dogovor imamo da ukoliko je situacija hitna, kao što je to usred nekih padavina sada bilo, da oni pozovu bilo koje doba dana i noći da angažujemo sve naše snage kako bismo im izašli u susret. Evo sada imamo i konstituisanje nove vlasti, sve se nekako menja. Šta nas očekuje u predstojećem periodu? Pa, pošto ste pomenuli novu vlast i konstituisana je skupština, sve su to mladi ljudi, kao što je bilo i najavljivano, očekuje nas definitivno jača energija, mladi ljudi koji su željni da rade i da nauče da rade, tako da očekujem da će sva ta komunikacija, koordinacija i rad na terenu biti još efikasniji. Nikola, hoćemo li vas i dalje gledati kao šefa službe mesnih zajednica?
Pa da, koliko ja znam, za sad sam tu gde jesam, ukoliko bude nekih naznaka da se bilo šta menja, svakako će to služba mesnih zajednica biti prepuštena u dobre ruke. Ja sam tu da pomognem sa svojim dosadašnjim iskustvom i radom. Tu smo. Možemo te vidjeti samo na nekom boljem mestu. Dobro, to se nikad ne zna. To već ne zavisi od mene, to zavisi od mojih pretpostavljenih koji prate moj rad i ocenjuju ga onako kako oni smatraju da treba. Evo, mi ovde možemo reći da stvarno smo imali lepu saradnju i da ste stvarno trudili uvek da izađete u susret, šta god da je u pitanju. Pa jesmo, to je činjenica i vi sami znate, sarađujemo malte na dnevnom nivou, razmenjujemo informacije, nekad se desi da vi pre od nas imate informaciju, ne stigne predsednik mesne zajednice, možda nije trenutno u svojoj mesnoj zajednici, meštani pozovu vas, vi prenesete nama. Najbitnije je da postoji komunikacija, to je osnov svega. Kad postoji komunikacija, kad imamo pravu informaciju u pravo vreme, onda blagovremeno možemo i da delujemo. Da li su predsednici mesnih zajednica 24 sata na raspolaganju u svojim sugrađanima? Jesu, to su ljudi koji su uglavnom rođeni u svojim mesnim zajednicama, tu žive na toj teritoriji, svakodnevno su u kontaktu sa svojim komšijama, tako da uglavnom su tu 24 sata, u toku su. Jeste li vi 24 sata na raspolaganju? Jesam, apsolutno. I pre ovog vanrednog stanja i za vreme vanrednog stanja i posle, tu sam. Da li se nešto promenilo u odnosu na vanredno stanje? Pa promenilo se to što ne postoji panika, ne postoji toliki strah, ipak nije ni toliki broj zaraženih, sve to polako jenjava, ali što se tiče rada i komunikacije, ništa se nije promenilo, i dalje radimo. I dalje imaju onih sugrađana kad nešto nije hitno, oni vole da pozovu u nedelju popodne, bez obzira što je M vikend, neradan dan, nem je posle podne, ali nema veze, tu smo, ispričamo se. A dobro, makar misle na vas. Da, bitno je da neko uvijek misli na vas. Onog trenutka, juče sam pročitao neki zanimljiv citat, ne mogu možda sad da citiram, ali kaže: ako te niko ne mrzi, radiš nešto pogrešno. Znači, bitno je da neko misli na vas, neku pozitivnom, neku negativnom smislu, ali znači da radite i da ste tu, prisutni ste. Ali bitno je da misle. Nikola, hvala puno na ovom gostovanju. Nadam se da ćemo se družiti i dalje, ako ne kao šef službe mesnih zajednica, onda neko drugo radno mesto. Naravno, ja sam tu, stojim na raspolaganju. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala i vama što ste me pozvali.